Dame i gospodo, došli smo još jedna stvar s neta. Ovoga puta igramo igricu s Nintendo GameCube-a na PC-u sa joystickom od PC-a i Playke 4. Znači sve. Sve smo iskombinirali. Znači imamo apsolutno sve ono i sad će biti gaming do jaja. Da. Znači pogledaj, grafička je sve super. Grafika je to, HD. Danas ja zabavljam dok igram ovo, mislim. Grafika HD na uređaju koji nije znao da će se HD razviti. Kada to godine? Ovo je 2003. 2003. Može. 2003. Tabu Samo Dash Mario Kart. Fenomenalna igrica. Imamo tu jedno Mario jaje. Mario jaje. Čekaj. Ja, kaj je u tom jaju ono? Nemam pojma, ali piše da do 3 godine čovjek ne smije otvoriti ono, ali mi ćemo ga zato sad otvoriti odmah, budući da je Uskrs već bio. Vidimo kaj smo dobili. What? Bombone. I to u obliku zvijezdice. U obliku Star Fuckera, ono. Da, znači, dajde mi da probamo ono. Hoćeš jest ono? Hoću jedno. Znam da jedno. Je to iz Kine, ono? Pa vjerovatno je ono. I badge. Moram priznat da... Bowser. Dobri, ono. Nikad nisam jeo niš iz Kine, ono. Baš iz Kine. Znači Bowsera smo dobili. Daj mi jedan. A onako ko neki fake pesić. 50% šećer. 50% kancerogena. Aha, to. Badge-a. I naravno dobili smo to upute. Čekaj, to neki moderni... Kako koristiti badge i... Isu, pa to je moderni... Strgo sam ga. Kaj si strgo? Badge? Da. Dobro, bravo, se čestitam. Uspio si, ali vratit ćemo ga mi u... Ne, s druge strane. Prvo bitno stanje. I čekaj, to je to. Ali Bowser. Znači u jajetu smo dobili poklone, hvala svima koji su nam dali te... Ja gledam, ovo može biti solenka, ono. To može biti puno toga, da. Mislim, za soli, papar, ono, mislim. Da idemo igrati. Ništa mislim. Znači imamo ovdje GameCube joystick, koji mi nemamo, ali je zato smo namjestili sve posebno. Sve je namješteno. Ima da uživamo. Grand Prix. 100 može. 100 kubika za prave brijače. Nema Yoshija, on je meni inače najdrži likić. Ja ću uzeti Yoshija. Ne, Yoshi, oj bože, kak se zove, Todd mi inače najdrži likić, ali pošto ga nema, uzet ću majmučića. Čekaj, mi je tu kocka glavna. I to zato kad imaš ilkaricu. A moram uzeti drugog likića. E, drugi likić, da. Koji ćeš uzeti drugog likića? Mali Mario, ono. Ja ću mali Luigi. To je u redu, da svi budemo zeleni, ono. I crveni auto. Da, ja crveno sa zelenim autom. Znači moram igrati s analogima. Ajmo sad... Ja bi igrao sa strelicama. Da, ja bi isto igrao sa strelicama, ne radim. Da, nešto sjeba. Sjeba se kad si na mjestu tamo. Nema veze, bit će to. Ali igrat ćemo s analogićima, ajde. Biće full ok. Znači igramo ovaj LED. Da, pa malo. Kako se zove staza? Shepard? Hum, nešto. Kaj mi je gas? A, to jest X u tom slučaju. Nije. Sjebu si me opet ono... Sebe sam sjebu, nema. Nema, nije. I R1 ti je driftanje. Čekaj, ja sam bo trokutom, sad moram ovaj stiskut. Za pucanje? Da. Ozbiljno. Znači sjebu si me trokutom. Nije, kocku moraš stiskut za pucanje. Ne, kocka mi je gas ono. Sereš ono. Da, baš si me apsolutno sjebu ono. Ti si sjebu. Znači igrica je fenomenalna, križam se, žešće tu... I zaledio sam se, zabrio, ono. I česti sam, ono, užasan sam. Fakat je križio, ono, žešće. Da, igrica je toliko brza, ono, fakat nema... Ne znam je li to do emulatora, kod je ubrzano, ili je fakat tako... Se mogu boostat, ono, ljudima, ono. Se mogu boostat. Možeš, kako ne, pa to je... Se možeš boostat od 98. ono. A ne, ona bananica je, ti sunce. E, ovi uputnici. Z je da se zamijene likići, ono. Isuse nitro! Čekaj mi je Z, ono. Znači... A ovo ne smijem dotaknuti, ovo će me zalediti. Kako me neko skedio, isuse bože. Ne, ovo sam mi sako, ona najjače. Jel, ovo sam saks, ono. Da. Kad ne pratim stazu... Prati ju, ono! Pratio ti ili ne, ono, i dalje smo preloši. Ma ja sad skelji to, ono. Nema, molim te, ono, ja sam preloš, ono. Čuti ovo, ono.
Čuti ovo, ono. Is, ajde, bar nisam zadnji, ono. E, a koliko stotinki, ono? Pola sekunde skoro. Mama mija, ono. Pola sekunde. Kako je pola sekunde? Bolji smo, aha, da. Koliko je? Točno pola sekunde sam. Pola sekunde sam bolji, ono, i... Koja sljedeća staza? Neka opasna, uzu sam najteži kup. Grad, pa. Ono. Mushroom City. Mushroom City. Kako drifta, brutal. Da, svako drifta, ono. Bolje nego na Crashu. Bolje nego na Crashu. Mislim da ovaj komp koji je, by the way, grafička GTX 1060, ono, ima da radi perfektno, ono, sve. Mislim da bi ta igrica inače, trebala šljaka, ovaj... to je... Ne, ne, hoću reći Enhansano, perfektno radi ona sigurno. Ne. Nego da bude baš Enhansana još, ono. Isuse, ova Daisy, ono... Daisy? Da, Daisy. Koja Daisy? Ma ta, Princess Peach, kak se već zove, friendica. Princess Peach! Princess Peach friendica se zove Daisy, to je cura od Luigi, ono. Ne, je. Znači on trpa to, ono. Trpaju svi. Ne, ono skrenuo na krivo. Ljubav cvate, ono, Super Mario. Super Mario, da. Pa mislim, jedu ipak gljive i... Da, da, nima je. Moram da je. Princess Peach, ono, me stigla. Evo, viš Daisy, to ti je friendica. To je friendica. Da, da. Daisy, ono. Čak mi je bolja pizza nego Princess Peach, ono. Bolja ti je, ono. Zato je ima smeđu kosu. E, nije, nije brunet. Zbog kose. Brunet. Ono, ma nema tu rozu haljenicu, viš nekak ima opasniju no, facu. Je, je. Ova ima ovak, nije. Da, oči su im drugačije. Da, da, bolje, bolje, ono. Zgodnije, što. Treba probat, ono, kada. Da, da. Inače, više volim plavuša, daleko od toga. E, znači, moj najdraži lik... I tvoja staza. Da, staza koju prvi put igram u životu. Znači, ako me ovu stazu ne pobjediš, nema više. Neću stisnu. Više nikad igrat, ono, kako god dobra igrica bila. Da ustaneš, ono. E, to. Uspio si, ja. Da, skužio sam. Znači, točno u sekundu, u stotinku treba. Da, u stotinku kad je jedinica, ono. Dođi, znači, jedino mi je cilj da te skršim to. Ne, džubre jedno, ono, pokvareno. Daj, kaj ćeš mi sad dat, molim te. Pa nadam. Crveno mi je dao kornjačicu. Kako je igrica brza i dobra, ja ne vjerujem. Pa kad preuživam, već se jako dugo nisam... Isuse Bože, ne, ono, nisam znao da će se to desiti. Prezabavljam se, ano. Ozbiljno? Da. Evo uzit ću ovu tu. Valiđe, majku mu je. Evo je Princess Peach, kurva, ono. Sad ide ovaj Yoshijevo jaje. Opa. Si skužio drift? Jesam, ono. Drift je jeben, ono. Kad ga uđeš u plavo, u plavi drift. U plavi drift mogu ući. Da, da, da. Kako? Znači, prvo imaš žuti drift, onda imaš naranđasti drift. Znači, mora ga driftat gro. Da, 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 i onda ne. Imaš plavi drift i kad si u plavom driftu, onda si najjači, ono. Onda dobiš boost. Dobim ubrzanje. Da, da. Every day I'm hustling. A bome, hustling gljivica, ono. Vidim da nema hustla, ono. Nije kraj više. Ne. Moram gledat u Jošnje cijelo vrijeme, ali ću se zabit negdje koju... Ise, ne, ne... Kako sam failo, ono... Jel jesi? Ne, sam pogodio me neko! Ne! Isuse Bože, ono... Pa ja ću se ubit, majke mi, ono... I sad sam u biti odmah iza tebe, ono... To je okej, okay, još te stignem stići, ono... Znači, ja sam bolji, ja? Da, trenutno jesi. Ovo je zadnja staza, ili? Zadnja staza. Donkey, a, nije, je. Mountain, DK. E, ovo je kao form, moja staza. Kao. Yeah. A nije ono, ali... Ali ti si junior kao? Ja kog ti imaš? Ja sam junior, da, da, ništa to, nije to moja staza. Ti imaš Monkey Junior, ona, vez... Is, nije uspjelo. Nije dobro. Čuti ovaj let, a? Da, jevi, nisam žače. Ako najgore svega ovu stazu znam, ono... E, ja ono ju znam... Na pola, skroz ono, ne! Džubre je uspjelo. E, palo je džubre, ono. Nemamo dovoljno skilla, kojiš. Mi smo trebali odmah ovaj, početi to sve, ono, trebali smo se malo spraksiti. Ovaj. Ne, odmah hardcore. Jel' odmah? Nema zajbanca. Ali, fakat bi trebali početi sa 50, ono. Trebali jesmo, da. Jer ovo je malo žešće. Jer smo, ono, ti zadnji, ja peti, ono, zamisli. A ne, opet ću pasta, ono već drugi put. Sedmi si, ja. Dobro. Ne kužim na kojem kojem. Final lap, je. Išće se kao, e vidiš ti kako me ubijaju, ono, stari moj, nevjerojatno nešto.
Pomiri se s tim da si loši bok. Okay. Krećeš u drugu. To je to. Treće mjesto. Pojeću jedan bombončić tamo. Za nagradu. Pojeću jedan bombončić. Šećerna zvijezda. Cap. Znači ovu sam posako totalno. Ne sviđa, znači ja sam treći sve ukupno, ti peti. Ono. Da. Žešće mi se ne sviđa, da. Ali zikica je jebana. Šteta kad nisi među prva tri, ono, nijako žao. Ajde, upiši se. B, da. Šak. Nek bude B, da. Nek bude B, da. Dobri smo, mi smo B, da. Ali evo, drago mi je da smo vam pokazali to. Znači ovo je Dolphin emulator i sve šljaka vrhunski. Na bjesnu kontu. To je to, a? To je to, možeš odjaviti emisiju. Ljudi, naravno, probajte se subscribe-at, klikćite, lajkajte te sve brije koje idu na YouTube-u, to nama pomaže. I halat ćemo igrice za vas uvijek, ono. Čak možete nam reći koju hoćete igricu, mi ćemo odhalat za vas. Tako je, bila stara, nova, stara, ono, sve jedno. Sve ide, sve. Sve jedno, ono, mi ćemo to odhalat samo za vas. Ćao!